Svako ima barem jednu štetnu naviku koju bi voleo da promeni kod sebe, ali to u većini slučajeva ne polazi za rukom, jer adiktivne oblike ponašanja je veoma teško iskoreniti. Nekome treba manje, nekome više vremena, a neko nikada ne započne proces odvikavanja. Najčešći odgovor u anketama rađenim širom sveta je prestanak konzumiranja cigareta i alkohola, a mi smo pitali Staropazovčane koje loše navike bi se oni rešili. Loša ishrana. Kod sebe bih voljela da promenim jednu lošu životnu naviku, a to je konzumiranje cigareta. Da ne sedim puno kući, da šetam, pošto vozim stalno auto. To je najvažnije. Pa način ishrane. To bih voljela da promenim. Bukvalno ništa. Sve radite kako treba? Sve po meri. Radim kako mi odgovara. Najviše bih voljela da promenim, da budem jedno 20-30 godina mlađa. I da budem zdrava kako sam bila. Ne pijem ništa, samo treniram, igram fudbal, košarku i to je to. Vrlo lako odlučimo da prihvatamo dobre navike, ali stručnjaci tvrde da najpre moramo da se rešimo onih loših. Postoje neke stvari koje svako može da radi i priušti, a koje će pozitivno uticati na um i telo. Uvek je dobro boraviti na svežem vazduhu, uvek je dobro kad god su sunčani dani prošetati na suncu, na vazduhu, unositi dovoljno tečnosti, unositi vitamine koliko god je moguće iz prirodnih izvora, zdrava ishrana i neka umerena fizička aktivnost, to je uvek preporučljivo. A koju biste vi lošu životnu naviku promenili?